I mala deca, pa čak i bebe uživaju u pozorišnim predstavama, a najbolji dokaz je pozorište u pelenama Subotičkog dečijeg pozorišta. Prva premijera u ovoj sezoni, predstava Čarobne reči, bit će izvedena u subotu 16. septembra. Prve reči skoro svakog deteta su mama, tata, baba, deda, ali postoje reči koje bi trebalo da budu koren vaspitanja, a ipak često ne dobiju potrebnu pažnju. Tome bi trebalo da doprinese ova predstava, tvrdi Biljana Vujović-Bajka, doktor dramske audiovizuelne umetnosti. Molim, hvala, izvolite. Mislim da tako nekako pretrčimo u ovom savremenom tempu života i zaboravimo koliko je to u stvari bitno i važno, a to jeste negde osnov tog dobrog vaspitanja, tog kvalitetnog vaspitanja, gde u stvari mi treba da gradimo društvo. Vrlo odgovoran posao, vrlo važan posao i mi smo se trudili da ga uradimo na najbolji mogući način. Rediteljka kaže da je prezadovoljna predstavom i jedva čeka da je najmlađi Subotičani vide. Jer, kako kaže, njihovo mišljenje je i tekako važno s obzirom na to da će upravo ti današnji gledaoci u pelenama za nekoliko godina postati publika i u drugim pozorištima. Dečije pozorište Subotice ima prvo jedan fantastičan, kako bih rekla, projekat godinama koji radi. Dakle, oni su napravili pravac sa tim teatrom u pelenama. To se u svetu svuda radi, ali kod nas, kada je naša zemlja u pitanju, radi se samo tako dosledno i tako konstantno i vredno u Subotici. Dakle, ovo je 13. godina i to je za apsolutno poštovanje. Premijera predstave Čarobne reči zakazana je za 17 časova u Dečijem pozorištu.